Ovo je pruga koja vodi ka Dimitrovgradu I Bugarskoj. A ovaj deo pruge dolazi iz Niša. Ova pruga nema više rampu. Evo pogledajte kako prolazi čovjek I uvek stan. Rampe nema jer u ovoj kući su radila dva radnika železnice. Otpušteni su I ne rade ovaj deda I njihov komšija. I sada kada voz nailazi od tuda, on zastane 10-15 metara I onda sirenom označava da je stigao. A zamislite da u tom trenutku kada voz krene, krene I automobil. Šta će se onda desiti? Niko iz železnica Srbije nije došao da vidi ovo. Ovako je rampe, odnosno prelaza bez rampe u Srbiji, ja mislim, nema. Životi ljudi se ovde apsolutno ne poštuju. Zbog štednje, zbog dve plate za dva radnika koji su radili ovde u ovom. Evo I ovaj će čovjek da stane. Rampa je skinuta, nema je. Ovde je nekad bila rampa. A ovaj znak su nedavno stavili.